Ćao ljudi, ja sam Limeni. Ćao, ja sam Edita, vi gledate naš kviz i sada ćete vidjeti koliko se poznajemo. I koliko dobro poznajemo showbiz. Kad je rođena osoba pored vas? Znaš? Znam, bila sam ti na rođendanu. Otprilike. Mart. April. April, tako je. Bik. A koji? Bik. Ovan. Ovan. Koji? April... Kao bazen. 25. Ne, br, to 11. je maj. 11. 11. April. Bravo. Kad je meni rođen? Znam kad ti je rođen. Kad? Jun 30. Volim te. A, brate. A, brate moj. Brate, nema, za to je bio bliži sad, pa sam zapamtio. Jeste. Koje piće najčešće poručuje osoba pored vas? A, Limeni voli da pije rakiju ako ima. To je istina. Da, i voli od žestine. Pa da, rakija žestine. Pa dobro, da, rakija, ali kad je nema, kad si negde ono kao u nekom fancy mjestu. Da, da, mjestu, da. Da. Mislim da piješ gin tonik. Pa da, ili viski. Da, ili viski, tačno, da. To je tačno. Edita pije gin tonik, tako da. Da. Uglavnom, ili vodu. Ili vodu. Da, da, to je to. Koja je Editina najpoznatija pesma do sad? Šta je, životinje? Najpopularnija kao po pregledima, jel? Jel jeste životinje? Pa nije. Nije? Šta je, slobodno me rani? Nije. I ja mislim da je Puci mi u srce. Puci mi u srce? Stvarno? Da. Da. Top. Da. Jedan poen dole za mene. Nema veze. Nema veze. Kako je izgledalo vaše upoznavanje? A, u stvari ne, ajde ti ispričaj, ti živopisno pričaš. Ajde, ispričaj, ispričaj. A baš bih volao da ti ispričaš, ja sam pričala po emisijama, ali ajde. Hoćeš pola, pola. Ajde. Ajde. Pa ništa, Cvijo nas je upoznao i doveo nas je u studio, to jest onda, u stvari nije, Cvijo je rekao za nas. I onda je došla ona sa njenim menadžerom. Da. I onda smo i mi tu puštali pesme, bili smo baš klinci tada. Hajpovali smo se i tako, da. Ono, skakali po studiju. Da. I u principu, tada je Edita i uzela pesmu Soba. Da, tako da. Je. Da. To je to. Da. To je. To, ukratko. Ukratko, da. Ukratko. Nabrojte tri pesme Lepe Brene. To ti nabroj. Ti si moj greh, Jugoslovenka i... Sad mi stava mozak. Zrno bibera. Da, može, zrno bibera. Dobro, ta pesma. Da. Koliko je trajala Editina najduža veza? Na pojem. To je pitanje za mene. Pa za oboje, ajde, ko će? Ajde. Ti reci. Ajde lupi, brat, pa šta? Ajde. Koliko je fora da ja kažem? Ajde. Koliko? 5 godina. Pa tako je. Ili jeste? Da. Dobro. Kako se zove poslednja Nućijeva devojka? A, ma jeli, a. Uf, to mi teško da odgovorim. Ja ne znam, mogu da lupim bukvalno. Barbara kao, znaš. Nije Barbara. Poslednja. Ali ozbiljna veza. Možda on neće da kaže što. Pa imaju ozbiljnu vezu u srednju, eto, ta ne je bilo. Eto, to je poslednji put da znam. Ili bar što smijem da kažem. Tako da, ništa od toga. Ja znam što oni rade, ali sad ne znam, ja ne znam to da pričam. Neka, ostavit ćemo ovo za drugu da. Priliku neku. Ko je iz generacije Z miljenih devojaka? Miljenih devojaka? Pa mislim da je Heni, iskreno. Ja mislim da je Popov. A vi to imate možda bolji uvid na nastupima i na... Da, ja mislim da je više Popov, miljenik devojaka. Da, on je onako kao da, seksi... Da, macho man, da, moj brat, pozdrav sa njegovom prilikom. Da, mislim da je Popov. Ja mislim da je Heni. Koja je Editina najveća slabost? Uj, koja? Ja to da odgovorim. Ajde, pa probaj šta. Šta, overthink konje možda. Jeste, da. Mogu ja da kažem koja je tvoja? Koja, možda? Neću. Ajde, reci. Neću. Tetoviranje. Da, to mi je baš slabost. Ne, već mogla si nešto ukretiti. Pa nisam to htjela kazati. Nema, ja posjećemo to. Da. Dobro. Žene su mu slabost. E, može, viš da si bolje slabost. Da se izvučuš. Da, žene su mi ozbiljna slabost, tačno. Koja je nova sledeća velika zvezda na sceni? Pa ja svakako mislim da će li meni da napravi ozbiljen bum. Mislim, a nikad me nije varali, ono, stvarno moj osjećaj, šta god da sam rekla, kao neka Baba Vanga sa majke mi.
Hvala, hvala. Ovaj, da, to je moje mišljenje, tako da nek bude li meni. Hvala. Ko više psuje? Ja sigurno. A, da, da. Ja sigurno. Ovde sam fin, trenutno. Uvek si fin, uvek si fin. Da. Da možemo narod. Skoro. Ali muškarac je, mislim. Da, je više psuje, mnogo. Svakako. Najviše iz ljubavi. Najviše iz ljubavi. Da. Realno. Da. Ko ima više ljudi na blok listi? Ja. Sigurno. Ja. To je sigurno, da. Ja sam pre neki dan krenula da odblokiravam, pošto sam shvatila da to utiče na algoritam i da mi se pratioci dosta dugo stoje, ne miču se. Valjda zato što sam zaključavala komentare, lajkove i blokirala sam ljude. I sad, mnogo ljudi. Bila sam zadnji put 188 ljudi na blok listi. Nikada nisam imala nikoga sa javne scene na blok listi. Nekako bi mi to bio poraz za mene samo, nešto bi mi to bilo onako nepotrebno. Šta će mi na blok listi? Mogu i da ga ovako iskuliram. Realno. Ko od vas dvoje više tračari? Ti si. Pa ja. Mislim, žensko sam. Nekako je to... da, on uopšte ne tračari. Naprotiv, on onako... I kad se vidimo i kad nešto mu ja ispričam, što mene možda triggeruje, nervira i što mi se desilo, on je uvijek u fazonu... Pa dobro, šta te boli u? Realno. Pa realno, šta te boli. Da, jest. Koliko te to važa, ima li meni? Ne znam, nijem. A ne znaš? Pa ja bih rekla da ima, pa sigurno preko 20. Sigurno. Da. Možemo tako okvirno da kažemo. Da, do 30 sigurno ima. Sigurno. Sa kim se najviše šalite u generaciji Z? Koga zezaju? Najviše zezate... Pa ne znam, možda Henija. Henija, da. Da, možda Henija. Pozdrav za Henija. Pozdrav za Henija. Da, verovatno njega najviše. Ali drugarski ništa. Naravno. Ništa bezobrazno. Pa zbog situacija, mislim, ono, generalno. Henny voli da ovako nešto se izglupira ili da kaže nešto što ne misli u 95% slučaja. Da, kaže nešto što ne misli. I onda najviše ga sprdamo za te neke stvari koje, da, on je spontan, koje on odradi i onda posle toga ga sprdamo. Da, spontan je i u isto vreme naivan. I onda... Ali nije toliko ni naivan, čudan je lik, poseban je svakako. Jest. Svakako je baš poseban. Koja je najluđa stvar koju ste uradili zajedno? Najluđa stvar koju smo zajedno uradili? Pa možda nešto na kopu. Pa možda. Ne znam, Edita je naučila da borduje, to je najluđa stvar. Ne znam, možda kad smo se napili nešto, ali ne mogu da se... Da. S kim se Limeni najviše gotivi sa javne scene, a da nije deo generacije Z? Aha, zanimljivo. Dobro, jeste zanimljivo pitanje. Ja ću, mogu ja da odgovorim, pa ti reci. Da nije generacija Z. Estrada, ali da nije iz generacije Z. Pa dobro, to je lako. Pa možda... Ali ne smo kaže se nju, ne smo kaže da ja, dobro, naravno. Da. Pa možda Milenko i... Dobro, oni nisu baš toliko u estradi. Ali ako ne računamo njih, ako nisu toliko u estradi... Lako je, bre, ja. Čekaj, stani. Čekaj, sad ješ na more i sve. Nući u Zedu. Cvija, bre, čoveče, Cvija, da. Pozdrav za Cviju. Koje su obaveze direktora generacije Z? Uf, ogromne. Znači, nekad ne mogu da se vidim s njim koliko bude pod tenzijom i pod nekim, ono, jer ogromna je odgovornost, a obaveze su sve moguće koje postoje, od papirologije, preko sastanaka, sponzorstava, ugovora, pregovora, dogovora, sve ono što ja nikad ne bih mogla da radim, to radiš. Složim se, hvala. Da. Hvala, jesu ono. Ume da bude zeznuto, ali zato volim mi posao svoj, drug. Tako da, da, volim svoj posao, tako da mi je sve lagano. Ali mene neće da savjetuje, znaš, mene pusti da se srozam, da napravim neki hal. Ja posavjetujem par puta, pa ona onda odluči na kraju kako ona hoće i onda razumiješ, posle nekoliko puta je pustiš. Da. Odustaje. Nisam odustao, ali... Dobro, puštaš mi malo. Puštam, moram malo, da. Ko se poslednji put rasplakao i zbog čega? Znam mi situaciju. Je li jeste ta situacija? Ne znam, kaži. Ne znam ko je. Sorry, ne znam. Da, kaži, Edito, kaži. Edito sigurno. Edito stalno plače. A kad si mi ti rasplakao, možeš to da ispričaš slobodno. Da. Nešto smo se svađali i on nije ošte... Ne, napinjala me Edito za nešto i ja sam joj nešto odbrusio i ona je krenula plače i onda sam se sažalio. I bilo mi je krivo. I onda smo se zagrlili. Nije mogu da vero. Kao, izvini, nisam hteo. Kako što se deneš na mene? Pa nisam hteo, bre, kako me napinješ. Dobro, to je bilo to. Ko vam je bio favorit u prošloj sezoni IDJ showa? Pa meni Đorđi. Aha. Ajde, tebi Đorđi.
da radi. I stvarali su razne bogove da bi... Istina. Top, brate. Meni... Ma možda... Možda Stefan Šaj. E, bravo, i Stefan. Možda Stefan Šaj, da. U budućnosti biste mogli da očekujete još jednu saradnju sa Džočijem, definitivno. Koju pesmu naručuje osoba pored vas u kafani? Ja ne znam koju ti je. A ja pijan, a nisam popio. Pa, klasika. Ni kapik. A ne znam koju ti naručuje. U stvari ne znam da li si ikad ne naručuje. Da. Ne znam. Zajedito ne znam ko je, niko nije naručila. Nema. Ko trenutno ima više novca kod sebe? Edito, meni novčanik u kolima. I meni, i meni. Niko, Švorc smo ovde došli. Tako da, i da nas opljačkate, bit će vam samo vežba. Tako da niste od toga. Bukvalno. Ovo je bio naš kviz, nadam se da ste uživali. Vidimo se na nekoj od sledećih emisija. Obavezno like, share and subscribe. Vidimo se, ćao.